Hvala Ivona, vama hvala što ste gost Dnevnika. Niste davali izjave pre Brisela, niste tokom sastanaka u Briselu i zato vam još jednom hvala što ste u našem studiju. Koliko je bilo teško doći do rešenja u Briselu? U kakvoj atmosferi su protekli sastanci? Ko je bio najteži sagovornik? Kažite nam te detalje. Dakle, juče je napravljen dogovor. Mi smo zadovoljni tim dogovorom. Vidite da to ne govorimo ni slavodobitno, niti ushićeno, zato što generalno situacija na Kosovu i Metohiji i naša pozicija po pitanju Kosova i Metohije jeste teška, ali ovo je sporazum s kojim apsolutno možemo da budemo zadovoljni, a to pre svega potvrđuje odjek sa terena gde su naši ljudi od trenutka kada smo se juče dogovorili zaista odahnuli, jer ovim sporazumom naš srpski narod na Kosovu i Metohiji zajedno sa predsednikom Aleksandrom Vučićem i timom u Briselu koji je dva dana pregovarao o tablicama, svi zajedno uspeli smo da odbranimo slobodu kretanja, jer je to bio i glavni cilj od samog početka, da odbranimo pravo na život, pravo da ljudi slobodno mogu da se kreću. Dakle, izuzetno važan sporazum, između ostalog i zbog toga što mi se zapravo vraćamo u sprovođenje sporazuma iz 2016. godine koji je dogovoren, a koji podrazumeva režim stikera ili nalepica. Neki kažu čak da je rešenje koje je juče postignuto bolje od onoga što je dogovoreno 2011. godine. Ali svakako, međutim, ovo što je dogovoreno, o čemu ste pričali, to nije trajno rešenje. Kada ćemo doći do nekog trajnog rešenja i kada sve ovo počinje da stupa na snagu povlačenja, ROSU mora da krene sutra u 8 ujutru, je li tako? Tako je. Dakle, sporazum koji smo dogovorili je apsolutno bolji sporazum u odnosu na onaj iz 2011. godine koji je dogovarao Borko Stefanović, Đilas, Jeremić i Tadić, kada su nam uveli da se priznaju kosovske vozačke dozvole, takozvane kosovske lične karte, kada je uveden termin RKS, dakle priznanje tablica takozvane države Kosovo i kada je zapravo prihvaćeno da se ide na probne tablice. I upravo pozivajući se na ovaj sporazum, Kurti je krenuo sa takozvanim recipročnim merama, odnosno uvođenjem njegovih probnih tablica. Ovim sporazumom, dakle ono što je juče i predsednik Aleksandar Vučić vrlo jasno i detaljno objasnio, mi smo sada, dakle, došli dotle da sutra kreće povlačenje ROSU. I to povlačenje ROSU kreće 48 sati ranije pre početka sprovođenja sporazuma. To je važno, između ostalog, i zbog toga što smo mi jasno rekli da nema sprovođenja nikakvog sporazuma dok je ROSU na severu Kosova i Metohije, jer on tamo nema šta da traži. Ja ću da vas prekinem na sekund da vidimo šta se u stvari dešava u ovom trenutku na prelazima dok se čeka povlačenje ROSU. Trebalo je razgovor u studiju. NATO saopštava da će misija KFOR-a imati fundamentalnu ulogu u sprovođenju sporazuma. Kurti kaže, počinje nova era, Srbija se uči reciprocitetu, prištinska opozicija ga kritikuje, a čak i prištinski analitičari ocenjuju da je Aljbin Kurti doživeo klasični politički bumerang, jer je preduzeo političku akciju za koju je mislio da će biti korisna, a u stvari je doživeo poraz. Kako će se sve to odraziti ne samo na unutrašnje prilike na Kosovu i Metohiji, nego i na njegovu poziciju, poziciju prištinske vlasti na međunarodnom planu? Dakle, vidite da se gospodin Aljbin Kurti poziva na sporazum iz 2011. godine kada govori o tom reciprocitetu, ali u ovom slučaju sada, nakon zaključenog ovog sporazuma, reciprociteta nema, nego ima sprovođenja sporazuma iz 2016. Znači, godine, gde je dogovoren režim stikera. To je ono što je dogovoreno. Tako da, ono što gospodin Kurti treba da zna, nije ovo epoha kada počinje reciprocitet, nego je, gospodine Kurti, epoha kada počinje sprovođenje svih dogovorenih sporazuma. I, dakle, ovog sporazuma i sporazuma iz 2016. godine, ali, boga mi, i sporazuma iz 2013. godine, s obzirom da u saopštenju Evropske unije nakon jučerašnjeg sastanka je, između ostalog, rečeno da naredna runda razgovora biće posvećena formiranju zajednice srpskih opština. I to je za nas veoma važno, s obzirom da preko 3000...
2000 dana čekamo formiranje zajednice srpskih opština. To je ono na čemu insistiramo i gde smo svaki put kad smo odlazili u Brisel tražili da na dnevni red dođe formiranje zajednice srpskih opština. I još jedna veoma važna stvar u saopštenju koja predstavlja obavezu Evropske unije, ovo je saopštenje gospodina Lajčaka, jeste gde nedvosmisleno stoji da u slučaju Ivana Todosijevića je prekršen briselski sporazum, odnosno tačka 10, odnosno da nije ispoštovan onaj deo koji se odnosi na to da... Učešće srpskih sudija, odnosno dvojice srpskih sudija koje treba da budu u postupajućem veću za odlučivanje u slučaju Ivana Todosijevića, odnosno u odlučivanju za svakog Srbina ili slučaja koja dolazi iz srpskih sredina. To je veoma važno. Jesu li vam predstavnici Evropske unije delovali sada nekako odlučnije kada je reč o zajednici srpskih opština? Dakle, to je bio naš stav i od toga nismo odustali. Pre svega, to je bio stav predsednika Aleksandra Vučića. I da se dobro razumemo, do ovako dobrog sporazuma ne bi ni došli da jednostavno nismo imali i dobru taktiku, da nismo analizirali svako slovo, da se nisam gotovo preko 20 puta čuo sa predsednikom Aleksandrom Vučićem i tokom dana i tokom noći gde smo dogovarali naš pristup i strategiju. Gledajte, niko neće da vam da ovakav papir tek tako. Nema besplatnog ručka u Briselu. Nema. Dakle, za ovo smo morali da se izborimo. To su, dakle, dva dana koje smo proveli u tim hermetički zatvorenim kancelarijama u zgradi za evropsku spoljnu politiku Evropske unije. Ja sam se bukvalno i prvog i drugog dana, pa ja mislim jedno 30 puta video sa gospodinom Lajčakom i ono što hoću da kažem, tokom ta dva dana ja nisam ni video gospodina Bislimija. Sa njim se nisam sretao i sa njim nisam razgovarao. To je još jednom potvrdilo da smo istrajali u našem stavu kada smo rekli nema direktnih razgovora sa prištinskom stranom dok je ROSU na severu Kosova i Metohije i dok imaju nasilne mere koje sprovode prema Srbima. Sa njim se niste videli, ali ste se videli sa Gabrielom Escobarom i to je svakako neki novi moment za nas. Kažite nam ekskluzivno o čemu ste razgovarali, šta je bila tema, to je bio vaš prvi sastanak. Jeste, video sam se sa gospodinom Escobarom. Reč je o jednom veoma iskusnom diplomati, čoveku koji je dugo vremena proveo i u Banja Luci i u Beogradu. On vrlo dobro poznaje region i ja sam mu posebno zahvalan, pogotovo onog prvog dana uveče, kada je potpuno naprasno odjednom Bislimi odlučio da napusti razgovore i ode iz zgrade gde smo razgovarali i da izjavu kako smo se dogovorili. Ali zatim to je i demantovala ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu, ali i u Prištini, gde su rekli da se ništa nije dogovorilo i da se razgovori nastavljaju. Očigledno, Bislimi je želeo da na taj način izvrši dodatni pritisak na Srbiju, mislio nešto će time postići, ali zapravo on je žurio u Prištinu kako bi unapred pripremio svoju javnost za nepopularne mere koje moraju da sprovedu, jer više ovde nije reč o reciprocitetu, već o sprovođenju sporazuma, kao što sam rekao, o nalepnicima i stikerima. Ono što je važno i šta dobijamo ovim sporazumom, što dobije naš narod na Kosovu i Metohiji, odlazi ROSU. I hoću samo da kažem, tokom noći kada je bila smena, ovo što kaže i gospodin Igić, dakle, ROSU je uništila par naših vozila i na Brnjaku i na Jarinju. Molim naš narod da ne nasedaju na provokacije, jer ROSU odlazi i odlazi u prošlost, jer nema šta da traži na prostoru Kosova i Metohije. Dolazi KFOR. Time se pre svega jača rezolucija 1244 i upravo to da se jača rezolucija 1244 možemo da čujemo gotovo i juče i danas u Prištini koji bukvalno bruje o ovom sporazumu i govore kako je to sporazum koji je u interesu Srba i Beograda. Dakle, nema skidanja tablica. To je pre svega važno. Do sada smo imali skidanje tablica. Nema skidanja tablica i ono što je posebno bitno za naše ljude na Kosovu i Metohiji, za 9000 naših ljudi koji imaju posebno KM tablice, ali i druge tablice koje izdaju naše policijske uprave za prostor Kosova i Metohije, ne skidaju se ni te tablice, one nastavljaju da traju
i to je posebno važno kada je reč i o slobodi kretanja i o tome da možemo našu decu da vozimo u škole, da prevozimo naše bolesnike, jer mi bukvalno nismo mogli da koristimo ambulantna vozila i druga vozila da bi doneli namirnice. Ali važno je i za ljude koji čekaju kamione, koji čekaju po 30 sati na prelazima. Sutra će se sve to normalizovati. Šta je izgubljeno za sve ovo vreme dok su bili blokirani prelazi? Dakle, nema više ni troškova, što je važno da napomenemo, jer do sada su postojali troškovi od 3, odnosno 5 evra za izdavanje tih probnih tablica. Znate kako su izgledale te probne tablice koje nameće Priština? To su probne tablice na kojima se nalazi grb i gde se nalazi ime takozvane države Kosovo. I vi ste to morali da stavljate na šofer šajbnu, da vam skinu vašu tablicu, a za KM tablice bukvalno bi jurili naš narod po severu Kosova i Metohije i dole na jugu ili gde god i tražili da te tablice skidaju, da im konfiskuju te tablice i traže preregistraciju na RKS. Toga više nema. Znači, samo se prelepljuju statusni simboli jedne i druge strane i na taj način nastavlja funkcionisanje i KM tablice i drugih naših tablica. Nemamo više vremena. Važno je još samo da dodam da je Haradinaj juče izrazio veliko nezadovoljstvo onim što je potpisano, da je rekao da je beogradska strana pobedila u razgovorima u protekla dva dana. Samo mi odgovorite na pitanje hoće li se promeniti pozicija Aljbina Kurtija zbog svega ovoga? Ono što je važno to je da u dijalogu postižemo rešenja i idemo, što bi se reklo, korak po korak u pravcu normalizacije odnosa. Zato dijalog služi i zato sve vreme na dijalogu i insistiramo. Ja bih želeo da se zahvalim našem narodu koji je evo 12. dan u protestima uspeo da odbrani slobodu kretanja, da se zahvalim predsedniku Aleksandru Vučiću koji je zaista veteran u pregovorima koji dobro poznajete evropske birokrate. Verujte, bilo je različitih pritisaka, ucena, različitih predloga. Prihvatite ovo, pa u sitne sate dođu sa jednim predlogom. Merili smo svako slovo i sve to u protekla dva dana. Gotovo nismo spavali, ali to je sve manje bitno. Bitno je da mi imamo dobar sporazum i da imamo mogućnost slobode kretanja. I ko što rekoste, nema besplatnog ručka u Briselu. Nema. Hvala.